Znači šćale, za malo da dobijem peticu u školi. Što je bilo? Kažem za malo da dobijem peticu u školi. Kako to? Tako što je dobio drugar pored mene. Znaš što je još bilo za malo? Šta je još bilo za malo? Za malo da pobegneš. Kako? Evo ovako. Jeli, sinak, kako ti se zove razredna bešće? Kako si zaboravio šćale, počinje slovo T. Hajde, nemoj da me zajebavaš, Tanja. Nije šćale. Znači, ako nije Tatjana, najebor si. Pa teta Anđa šćale. Dođi vamo brzo. Pa ne, šćale. Dođi vamo brzo! Ova ti puca, bre. Šćale. Što je bilo? Šta da radiš? Proveravam nešto, samo ti spavaj. Sad ću ja vas mušćati. Ne zanima me šćale tvoje mišljenje, ja ću da postanem glumac. Mršćavo je to glumac, nešto ti fali. Šta? Slabo je to, nisi me ubedio. Ne zanima me šćale šta misliš o meni, ja ću da postanem glumac jednog dana. Blizu si glumac, daj mu malo emocije sad, ubaci bre agresivnije malo, daj mu ga glumac, ajde! Kažem, ne zanima me šćale, šta misliš? Anzine u sekundi mogu da ti dlanovi poplave. Svi bi da se jave, znaju ko je šćale. Nema fleksa, sine, sve na minimale. Vaš sin, gospodine, dobro stoji s ocenama. Nemoj da pričaš. Da, evo vidimo ovde 5. Jesi čuo, sine moj, kako sam ponosan na tebe, sad ću da ti izgrlim kad završim. Da. Osim ove jedne jedinice iz matematike. Iz matematike kažeš. Konj je blaga reč. Konjino! Pobogu, gospodine, nemojte da se derete na dete zbog jedinice. Ma nije, bre, profesor, mi to na lep način racionalan popričamo kući. Popravit će on tu jedinicu, ne morate brinuti. Šta ima još tu? Ma da, ja kažem, samo je naišao takav period. Ma popravit će se on, dobar je on dečak. Anzine u sekundi mogu da ti dlanovi poplave. Svi bi da se jave, znaju ko je šćale. Nema fleksa, sine, sve na minimale. Sine moj dragi, polako me napušća dušća. Odsviraj nešto šćale tu za kraj. Ljubite šćale. Sve za tebe šćale moj. Anzine u sekundi mogu da ti dlanovi poplave. Svi bi da se jave, znaju ko je šćale. Nema fleksa, sine, sve na minimale. Šćale, dođi, brzo da vidiš, dođi. Alo bre, sine, smiri se, šta je bilo? Moraš da vidiš, dođi u sobu, moraš dođi. Sine, ako me dižeš zbog nečeg glupog, znači, najebo si. Pričavam ti, znači, dođi da vidiš, hajde. Šta je bilo? Možeš samo da zatvoriš vrata, čale? Vrata da zatvori. Evo, sine, sve za tebe, sine. Jel možeš samo još da ugasiš svetlo, čale, molim. Svetlo da ugasim.
Hoćeš i muđičku želju si. Čale, znači, veruj mi, molim te, znači, ugasi svetla, evo sad mu još to. Gubim strpljenje si. Evo. Šta sad? Vidi, Čale, sije mi sat u mraku. Čale? Šta to radiš, Čale? Ispruži ruki, sine. Nemo, Čale, molim te. Ispruži ruki, sine, nemoj, Čale. Sine, vidim nešto zapeo si. Iz matematike kažeš dođi vamo, znači najebo si. Pretvara se u voka bobanu, neke male sitnice zavale. Ćao, gledaj, ja sam ščale. Milion puta sam ti rekao, kada napušćaš prostoriju, gasi svetlo za sobom. Majmune jedan. Čale, neće jedna sjelica ti napravi razliku u računu, je. Jer ti plaćaš struju? Ne, ali... Kad budeš plaćao struju, onda mi pričaj nešto. Znači, samo ovaj Čale, samo da ti objasnim. Nemoj da se raspravljaš sa mnom kad ti pričaj. Znači, A slušaj me, Čale! Sine, vidim nešto zapeo si. Iz matematike kažeš dođi vamo, znači najebo si. Pretvara se u voka bobanu, neke male sitnice zavale. Ćao, gledaj, ja sam ščale. Normalan, Bobane. Šta sam uradio sad? Šta si to ščuje, utišćaj? Ne razumijem, samo sam disao. Samo sam dišćao. Nemoj jebeno da dišćeš. Kako tebi? Ja si to rekao, dođi vamo brzo. Soba podstanara, njena vrata samo sećanje otvara. Kako ti se zvao, otac? Ščale. Ščale, smem napolje. Čekaj malo, šta je bilo? Smem napolje. Šću da razmislim.